utakmice 14. poštenih kola Arkus Ligi, pobjeda Radničku 34-29. Da iskoristimo prvo priliku da čestitam ovim ekipama plasman play-off. Prvi će ispred ekipe Rodara da se obrati Miloš Tisa. Pa prvo sve čestitke tom stavu i igračima Radničkog na plasmanu zajedno sa nama u play-off. Ko malo duže prati rukomet, zna da sam ja nekada nastupao za Radnički. Mi smo došli oslabljeni ovdje u Kragujevac, imamo nekoliko povređenih igrača u igračkom kadru i pokušali smo da damo korektan otpor domaćinu. Domaćin je bio večeras raspoloženiji u odnosu na nas i na kraju je slavio sa 5 golova razlike i sam tim i sebi izirao kartu za play-off. Nama ostaje priprema da se oporavimo to za što bolje začnemo za play-off, jer ćemo što bolji otpor i što bolje partije i ostalim ekipama iz play-offa i da što da ne možemo nekako da pomrsimo ovaj račun. Još jedan sve čestitke ekipi Radnički. Hvala. Najbolji igrač utakmice. Najbolji igrač utakmice, Stefan Stavar. Ja bih pre svega čestitao ekipi Kostolca na vrhunskom odrađenom poslu. Ko prati rukome zna da to je ekipa koja godinama igra zajedno. Imamo došli su protiv nas, što kaže Tisa sa par, bez par igrača. I ekipa koja je došla opet, trener je odmarao svoje pojedince koji su najbolji, tako da i opet mi nismo da mogli da se snađemo sa njihovom tom igrom. Igraju zajedno dugo, imaju taj neki sistem, očigledno da smo imali jako veliki pritisak i grč. Nama je ovo bilo sve ili ništa. Tako da nismo imali neku igru, ali smo došli do željenog cilja i to je to. Sad očekuje nas prvo kup, pa onda taj play-off, pa što kaže Tica, možda pomoćemo i mi nekom račune. Čestitao bi opet ekipi Kostolca za play-off. Završili ste sa 6 pobjeda, se završi sezonu, kada se desilo to u završnici? Evo, da nam je neko rekao pre 2 meseca da ćemo igrati danas za play-off, mislim da niko ne bi verovao, iskreno. Imali smo 4 boda uz jako, iskreno, moje mišljenje, loše partije, tako da, ne znam, trenirali smo jako, poštovali smo dogovor koji smo spremani pre svake utakmice i to je dalo rezultat. Kako ćete igrati sad za play-off? Pa, ja mislim da ćemo igrati malo rasterećenije, ipak drugačije ne možemo da ispadnemo. Mlada ekipa, neiskusna što smo pokazali danas u 101 slučaju, ali ko zna, mislim da imamo šanse mi da uzmemo nekom bodu, što da ne. Hvala. Plasman je vezali se u 6 utakmica u nizu, dobili direktne konkurente u kući tako na strani i samim tim opravdali su ovo što se i desilo. Mi smo došli večeras, kao što rekao i Miloš, bez par igrača i iskreno ja sam morao da sačuvam par ovih iskusnih igrača jer su teret je bio veliki na njima, loše smo trenirali zbog povreda, zbog svega i onda su oni, imali smo u sredu jako bitnu utakmicu protiv Novog Pazara, gde su oni istrošili, nisam hteo da respiram da dođe do nekih povreda. To nije sigurno razlog što smo izgubili, jednostavno Radnički večera za nas su bio bolji. Ovi mladi momci, meni je drago što su pružili dobar otpor. I još jednom čestito na fer i korektnoj igri i dobro, ekstra rezultat. Hvala. Hvala. Sad ćemo sve to malo. Ovako ja pre svega da čestitam prvo na plasmanu ekipi Rudara iz Kostolca na plasmanu play-off.
pre svega, oni su to imali za cilj, još sveća se kad smo na, ja sam bio na toj konferenciji u Kostolcu, vodio ekipu, Nedeljko je bio bolestan. Fenomenalna ekipa, iskreno vam kažem, jako smo se plašili ove utakmice. Čestito bih naravno i svoje ekipi na određenom poslu, ali tu se vidi ta neka naša nesigurnost, odnosno neiskustvo u igranju utakmica koje morate da dobijete, zato pobedite Pazar, pobedite Zvezdu na strani i sad vam stane sve to da zavisite od nekog drugog. Nismo želeli, kad nešto mora, onda to ide teško, kod nas još uvek ti momci nemaju, kao što kažem, iskustva da tako nešto sprovedu u delo večeras, previše nervozno, previše u nekom grču, previše promašenih ziceva, previše nekih situacija loših. Ono što je dobro, naravno, da smo uspeli da izguramo, da pobedimo utakmicu i eto da dođemo do play-offa, što stvarno, što je rekao i Stanoj, pre 2-3 meseca znali smo šta radimo, znali smo kako radimo, ali da smo očekivali rezultat, nismo. Ovo je bio negde cilj ekipe od samog starta, da kroz play-off izgurimo opstanak. Naravno da to bude rasterećenije i lakše. Uspeli smo, čestito bih još jednom i stručnom štabu u celom i zahvalio se i Nedeljku dok je bio tu sa nama i kompletnoj upravi kluba na svim stvarima koje nam obezbeđuju da možemo da funkcionišemo normalno i naravno još jednom momcima na odlično odrađenom poslu. I Radnički ima dosta problema i sa bolesnim igračima, sa povređenima, međutim nije se mnogo osetilo odrazilo rezultata 6 vezanih pobjeda, a neki igrači poput Stanojeva se iskoristili, čini se šansi. Naravno, od tog nekog trenutka kad smo Nedeljko se razbolio prvi, pa smo zaglavio čovjek i bolnicu, bilo je teško mesec dana bez njega, trenirali smo sa 4 golmana i sa 5-6 igrača svaki dan, nismo odustajali, to su neki momci koji su i trenirali. Ostali koji su bili povređeni, bolesni, imali smo situaciju gde su ti momci koji su trenirali morali da igraju, pokazali su da možda negdje zaslužuju, možda malo više šanse, to sve iskoristili šansu, odigrali odlično. Šamot, Obilić, onda Niš, Kući, fenomenalna utakmica, nastavili smo u istom ritmu, tako da, što kaže, ja stojim iza toga da samo jednim dobrim radom dođe se do rezultata sigurno kad tad. Sljedeća utakmica, kup, finale. Pa iskreno vam kažem ovo što je pričao kolega i ja bih vrlo rado poštedeo neke igrače jer su momci zaista potrošeni. Tu nam je Miloš Stevanović, fali nam dečko koji je kapiten, koji nam je drugi pivotmen, nemamo pivotmena. Luka Đerić bio povređen, nije trenirao par dana sa ekipom, tako da sigurno će dobiti šansu neki drugi momci malo da probaju da igraju. Ne znači naravno da ne želimo da igramo kup, igramo, ali ću sigurno malo rotirati ekipu, odmoriti momke, zasluženo, zaslužili su odmori i to je to, spremamo se za taj play-off, pun gas nakon toga.